Ja moram, znaš, ono, kao diskofil, znaš kako, ja sam lud za tim pločama. Šta tebi znači ova dama? Joj, sestra moja. Tvoja rođena sestra? Ja. Eto vidiš, ja to nisam znao, ali sam posumnjao, vidim joj, lik, preko to meni liči, na, liči mi to na moj drago sestra. Kako žena pjeva, jesi slušao? Tvoja sestra? Da, jeste. Starija. Pa skoro bolje od tebe. Ma čisti glas ima, joj, dragi se. Gorane, da. A? Vidiš šta ja sve imam. Oj, Gorane, dragi. Eto, vidiš. Ja moram, evo, znači, odmah da ti kažem, znači, uopšte nisam znao da ti je sve. Pa kako da pustim? Pa samo nek drži, drži samo onaj sliku. Pa doćemo, nek drugi put. Ajde, nek dođe. Evo, doćemo drugi put. Eto, pa ćemo da snimimo sve. Jel sam ja našao u rješenju? Pa dogovoreno, ma kako da. Joj, vidit ću. Eto, samo da znam da ima. Je, vidit ću. Kako ne bi došli kod ovakvog dobrog domaćina. Vidite kako ličite, čovječe. Jeste.